Dobar dan svima i pomaže Bog. Meni je zaista iskreno zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Gradske opštine Zvezdara i u svoje lično ime i moram da kažem zaista da sam iskreno počastvovan što je ovaj naš dom danas u prilici da ugosti ovakve ljude. Mi uglavnom ovde kada imamo razne skupove, tema jeste neko, da kažem, aktuelno sadašnje vreme, pričamo o nekim planovima u budućnosti, ali mi je drago što ćemo danas biti u prilici da se malo podsjetimo i na istoriju i to na one najslavnije neke momente iz istorije našeg naroda. Naravno, kao što kažu, nema budućnosti bez poštovanja istorije i drago mi je da ćemo danas ovde, tokom ove tribine, moći malo da se podsjetimo i da svakako da ne zaboravimo ono što je i te kako značajno kada je reč o istoriji našeg naroda, jer je to jako važno i zbog budućnosti našeg naroda. I ja bih samo ovu priliku, naravno, pored naših uvaženih gostiju koji će nam se kasnije obratiti, pozdravio naravno i predstavnika ambasade Ruske Federacije. Mi jako dobro znamo ko su naši iskreni prijatelji, tu nema nikakve dileme, tako da neću da dužim, jedino što hoću samo još da kažem, ne znam kolika će brojka biti 11, ali će biti jedan više, pošto ću ja biti deo te liti. Hvala vam puno.